Sinhronizacija. Zahvaljujem režiju što je sinhronizovao ovaj video, režija sam ja. I veliki pozdrav svima, danas ćemo pričati o gaming računaru do 400 evra. Okej, okay, nije baš do 400, već do 410 evra. U prošlom videu imali smo računar do 300 evra, video možete vidjeti tu. Kao što vidite imamo nov ambijent iza sebe, bit će još ludih stvari. Očekujte studio tour naredne dve nedelje, nije bitno kada, izaći će jedan dan 100%. Sredili smo većinu, a sada prelazimo na klip. Gaming računar do 400 evra. Prošli put sistem smo zasnovali na Intelovom G4560, ali sad uzet ćemo nešto mnogo, mnogo ozbiljnije. Nešto kao što je Ryzen R3 1000, Ryzen R3 1200, Ryzen R3... Pa Ryzen R3, znači Ryzen 3200, bitno je pojenta. Ok, nešto malo ukratko o ovom procesoru. Procesor radi na 3.1 GHz do 3.4, ima 4 kora i 4 threada i 65 W TDP. Inače ima 8 MB L3 cache. Idemo dalje, sljedeće je matična ploča. Što se tiče ploče, nismo uzeli ništa specijalno, uzeli smo Asus Prime A320MK, generalno ok ploča. Za taj novac bolje ne možete da nađete, to je najjeftinija ploča za M4 i nju smo izabrali za ovaj build zato što ne planiramo nikakav overclocking. Sljedeći je RAM, naravno uz Ryzen uzet ćemo DDR4, koji RAM? Kingston RAM 8 GB, 2133 MHz, cel 15 RAM. Mogu reći da je za taj novac i također RAM best buy. Došli smo do grafičkog dela sistema. Imamo u izboru 4 grafike. Zašto 4 grafike? Zato što sve zavisi od vašeg budžeta. Imat ćemo dve grafike, samo će biti razlika u količini operativne memorije koja grafika ima, odnosno VRAM-a. Imamo RX 560 od 2 GB, GTX 1500 od 2 GB sa jedne strane, a sa druge strane imamo RX 460 od 4 GB i GTX 1050 od 4 GB. Što se tiče skladišćenja, nećemo uzeti SSD, već ćemo uzeti VD Green hard disk od 500 GB, 7200 RPM-a, 32 MB buffer, realno za 35 evra bolji nećete naći. Sada, uzet ćemo najpopularnije napajanje na Balkanu. LC Power od 600 W, LC600H, čini mi se da je tačna oznaka. To napajanje generalno pogurat će sve ovo što smo mi stavili u našu mašinu. A kućište, MS Voyager, ništa posebno kućište, znači ono, klasika, samo da možda stane napajanje i ploča i procesor i RAM. Džaba vama ceo ovaj video kada ne znate nijednu cenu. Krenut ćemo od samog procesora, cena procesora je 101 euro, znači Ryzen 3200, 101 euro košta. Što se tiče ploče, rekao sam da je jeftina i da, veoma jeftina, košta 49 eura. Mislim da stvarno jeftinije nismo mogli da prođemo što tiče matične ploče. Hvala ti ki brat u burazinu. Ne snimajte klipove žedni, nikako. Cena RAM-a je 69 eura. Da li je mnogo za 8 GB DDR4? Pa svi znamo da je RAM nešto poskupeo, ali za 69 eura Kingston 2130 MHz ubedljivo kida. Idemo na grafiku. 4 grafike, 4 cene sam morao da zapamtim, zamislite ti to. RX 400... Sad će bata džoka da je opravi. Hvala Bubo što si mi omogućila da snimim video sa grafikama, a mi nastavljamo dalje. Znači imamo 4 grafike, 4 CD sam morao da pamtim, ne do bog. Pa krenemo od RX 560 od 2 GB, njena cena je 108 evra. I evo kreće da tu. Imamo GTX 1050 koja je 112 evra sa 2 GB. E sada, ukoliko imate budžet za 30 evra više, preporučujem što bolje, znači sačekajte pola mjeseca, skupite 30 evra i imat ćete mnogo jači računar. Znači uzet ćemo grafike sa 4 GB, RX 560 sa 4 GB košta 133 evra, dok GTX 1050 košta nešto više, 140 eura, ali izbor između ove dve grafike, odnosno između RX 460, RX 560 i GTX 1050 je čisto na vama, iste performanse. Za strategije tu je RX 560 bolja, dok je za neke action igre 1050-ica kao bolja, ali one su tu jednostavno, izbor je samo na vama. Što se tiče hard diska, cenu sam rekao, cena je 35 evra, nije mnogo za hard disk od 500 giga. Za napajanje, čuvana cena od 32 evra za ovo LC Power napajanje.
I kućište MS Voyager košta svega 12 evra, znači 12 evra za kućište. Mislim, realno bolje vam nije ni potrebno. Sad ukupno što tiče cene, sa grafikama od 2 GB izaći će oko 410 evra, a sa grafikama od 4 GB 435 evra. Pa vi za tih 25 evra vidite da ćete da uštedite i da imate gore računar, pa ko skupi 400 evra, skupit će tih 25. I sada prelazimo na gaming test ovih računara. Znači, prvo će izaći RX 560 2 GB, GTX 1050 2 GB i posto će izaći isto tako samo sa 4 GB. Testove, zaključak izvucite sami koji ćete grafik uzeti. Mislim da je ovaj računar više nego dobar. Moći ćemo da streamujemo bez imalo problema. R3200 je ekstra procesor. YouTube za gaming kanal, više nego potrebno. Imamo rendering jako dobar na R3. Bukvalno Ryzen 3200 je best buy procesor za 100 evra. Bolje ne možete da kupite. I eto, to je bilo to. Kako vam sviđa konfiguracija, pišite dole u komentarima obavezno. A mi se vidimo u nekom sljedećem pravljenju ovih računara, u nekom sljedećem videu. U sljedećem videu bit će računar do 500 eura. A mi se vidimo, ljudi. Ćao!